A sada, vaša omiljena rubrika Šta rekoste bre i dokle više aman ljudi bre! Na mestu broj 10 ove nedelje, ministar unutrašnjih poslova Federacije Bosne i Hercegovine, Aljoša Čampara, govori o najaktuelnoj aferi u Bosni i Hercegovini, nabavci respiratora, ali neka muljavina. A zar je moguće, gospodine Čampara, da nitko ništa nije znao u vladi? Pa ja ne znam je li neko znao ili nije znao. Ja vam dakle mogu tvrditi onako za sebe da ja apsolutno nisam znao i da sam saznao iz medija. Moguće je da je neko znao, ali isto tako je moguće da ja ne znam da je to neko znao. Dakle, nisam bio u situaciji da mogu provjeriti. Isto ne mogu tvrditi da niko nije to znao, ali ne mogu ni tvrditi stvarno da je neko nešto znao i da je neko učestvovao u svemu ovome. Moguće. Koliko god čudno delovalo ovo objašnjenje ministra Čampare, još čudniji je podatak da je 100 neupotrebljivih respiratora za Bosnu i Hercegovinu i to za više od 5 miliona evra nabavilo poljoprivredno gazdinstvo koje se bavi, pogađate, proizvodnjom malina. Logično, maline i otuda respiratori. Ja ne znam otkud to, ali ne mogu da tvrdim da možda ima neko ko zna, jedino što ja ne znam tog ko zna, ali mislim da svi znamo o čemu se tu radi. Na mestu broj 6, Aleksandar Martinović u intervju za Radio Slobodna Evropa i to greškom na televiziji Pink. Ups. Izvinite, Mila Đorđević, Radio Slobodna Evropa, ni vi, ni opozicioni poslanici trenutno ne preduzimate mere zaštite protiv COVID-19. Do juče je to bilo pitanje života i smrti. Ja vas molim da nam kažete na koji način se vi i vaše koleginice i kolege iza trenutno pridržavate tih mera. Evo, kao što vidite, držimo socijalnu distanciju. Ko? Izjava za radio? Može. Opušteno, ne vidi se ništa. Da, da, naravno, mi držimo ovde socijalnu distancu. Svi imamo maske, rukavice, razmake između 3 i 6, 7 metara. A u ruci držim veliki sprej asepsola. I možda za kraj jedna mala trivija za vaše slušalce. Kažu da ličim na filmsku zvezdu. Leonardo DiCaprio, radio. Najbolji medij, ne vide šta lažeš. Stižemo do mesta broj 3. Poslanik SNS-a Vladimir Đukanović u epizodi Moja zubarka. Pomaže Bog, dobri prijatelji. Ja me u holu Skupštine. Ja inače uvek izbegavam bilo kakvu vrstu konflikta, jer besmisleno je rešavati bilo kakav konflikt nasiljem fizičkim. Ali ovde ste doživjeli situaciju da jedan kreten dovede grupu njegovih kretena i da stanu nama poslanicima da sprečavaju da uđemo u zgradu. Svakako, znači, sad vam to najozbiljnije kažem, da je neko krenuo fizički da nasrne, ja bi se potukao, sasuo bi mu u zube pesnicu ili u nos i to bi tako bilo. Sasuo bi mu u zube pesnicu ili u nos? Pa ne znam, kakav izbor? Slatke muke, šta odabrati? I tako se postaje vođa navijača. Zapališ jednu baklju i nisi više štreber. Odmah si huligan, sasipaš zube u nos. Važi. I pobednik ove nedelje, lider pokreta Slobodnih građana, Sergej Trifunović i mnogo smo slatki. Ja sam obećao da ću napraviti neke pari, još uvijek ih pravim. Dakle, za ovih 6 meseci ja sam obezbedio plate nekim ljudima, na što sam jako ponosan. Dakle, 1000 eura je prvi došao od jednog biznismena XY, koji rekao slatki ste mi simpatični, evo pari, nisam završio rečenicu. Drugih 3000 eura došlo je od još 3 ortak koji su rekli slatki ste pametni, evo još 3000 eura, to je 4000. Onda je došao još jedan ortak koji rekao, evo slatki ste pametni, to je 9 soma eura. To su jedine pare koje su ušle u PSG za sad. I bit će ih još ovih. Kidajmo ih, tako izađite, 21. glasite za nas, mi ćemo ići sami, bez ikoga. Na parlamentarnu lokalu nećemo sprečavati ljude. Dakle, kidajmo ih, gospodo, koja je moja kamerava? Kidajmo ih, svi. Svi vi, kidajmo im parče po parče mesa. Hvala što ste danas kod nas. Hvala. Sergej Trifunović je Pokret Slobodnih građana. Naš gost. Probaj da mi sad ne prođeš ispred kamere. PSG, Pokret Slatkih građana. I nemojte da vas čudi što Sergej ovako skače iz stolice, ruši sto, leti iz studija, mora da žuri na sastanak. Biznismeni nemaju mnogo vremena. Sad si mu sladak, ali ako se ne pojaviš na vreme, od čas posla ode kod nekog slađeg. I na kraju kajmak pokupi neki radule. Jer videli ste, on je strašno sladak. Sram ga bilo koliko je sladak.